Dobro večer. Čestitam. Hvala Sale na kupovini. Koji je auto? Znaš ti, brate, dolazi mi sutra. Ko ti dolazi? Koji je, bre, auto, bre, ovaj lupeta neke gluposti. 6R neki, ali kaže da nije bio na oglasima, nemam pojma, priča nešto 400 konjaka, nemam pojma, isto ima Bulic, Auspuh, neki klinac iz Švajcarske. Možda ga kupe, ima Shuriken one felne, one ružne, crne. Mislim da je na oglasima, sa Bulicom. Da. Jednom da mislim da sam vidio jedan. Jeste, ovo je vratno je bilo nešto kao 400 konja, jest. A ali, ima tipa stage 1. Čekaj da dođe. Standardno moje. Ja mu kažem šta imaš, brate, da bi imao 400 konja, rekao moraš da imaš hibridni turbo na tom autu. On je kupio taj auto i nema pojma rekao da ima 400 konja i to je to. Ne zna ni on, on kaže rekli su mi, rekli su mi kaže. Koje godište, kako ti izašao? A šta je, paso, vidi sve kad ja ono sedim što moje bude onako u glavi i da bude ono, sve do 32. Kako si ga platio? On je dono. A 13. godišnje? Da. Brate, nema ko nije. Od carine koliko je što? 15%, 10%? Plus porez. A samo PDV. Koje će da bude rezultat priče, po tvojom mišljenju? Na šta gađeš? Šta juriš? 10-0, šta? 10-30. Neša, sinoć. Pa ako bude, ne daj Bože, nešto bolje, mislim, ne daj Bože, daj Bože, to je ono... Pa koliko imaju ovi konja, ovi Jerkovi? Imaju svi, brate. Očko, kad ideš ti kod Jerka? Plus. Pa ne znam, mora da vidim šta, kako. Znači, oni imaju preko 700. Bolja situacija, bolja. Jedino, ako su svi blejači, onda jebeš onda žurku. Šta je bilo? Gde ste? Sala, jesi stigo? Jesam, ćao. Nam došla konkurencija. Ćao, gde ti je muž? Evo ga. A čuje se? On se čuje. He, dobro. Da. Alo. Ja tu cijem. Nemaš seru, ali zato imaš sliko, a? Gdje li? Dobro, si zadovoljan? Dobro. Hoće zastanemo? Ma možemo na gas jedan. Iza mjesta nula bolje. Poštovanje, tebe si, jedna sam te, jedna sam te prepoznao. Ali da sam se ja kamufirao, brate, ne mogu, hladno, zima. Znači, za dedu nema mušterije. Dobro večer, blagodari. Jeli? Opasno ti ide auto. A? Ide ti odlično auto. Ide lako. Ide fino. Tamo kad smo prebacili u šesto, vidim polako odlaziš. A ja u petoj. A? Ja sam bio u petoj. Aha. Meni je peta do 210-220. A ja sam pustio gas na 195, tako. Nisam išao dalje. Da. Kad sam vidio da je 200, ja rekao zajebio kuću.
Hajde, juri, juri, tako i na kraju će završiti u ovom stubu. Al' tako? Na kraju će u stubu završiti. Sad će dođi u dva getera. Dva getera. Sad su mi se javili. Gledaj Čiču, jebote, Bog! U ova petici! Da, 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 da. Kako ste, poštovanje? I na koliko si ga nasvirao? Nisam, ovo ne dirao. U 7 sati vežbama, ja ga čekam zato što je, ja sam razumio da je završio. Tako? Da, da, da. Taman ja sam mu egal da se za mnom ispravi. Pa, on ima 30 konja i više od mene, da. On ima. A dobro, ti si tvoje DSG, tako? Dobro, jeste, ali tu je ta razlika, on ima 30 konja više. Mora, mora, lamela mu, nije mu. A rekao sam mu mora sinter da stavi. Ne treba sinter, treba za zamenik, korku, lamelu, sve živo, komplet. Uzmi ili njegov ili on RS3 i nek stavi to i onda može da ga trenda. Ovdje nije lagno. Ovdje je super. Baš je super, izvadimo stolice nije, i... Nije, daj priču šta je bilo na publiku. Bilo neka trka? Pa nije, bili ovi, par njih su ovi potezali. Ovi do 100 konja. A ja nisam imao... Nikoga. Nemam nikoga. A Cvela je mnogo kasno došao, tako da mi se nije dalo, nije, onda nije zagrejen auto. Ne. I rekao sam za jeb, sljedeći nedelje, kad bude malo toplije. Da se rešili da dođete, mogli ste i u ponoć da dođete, kako se krenuli. I ko je brži? A? Ko je brži, ovaj ili ovaj? Ćao Milane. A dobro se se rešili, što niste ranije došli? Bili na 9 čumara. A u 7 sati bre, sad je 9. A hladno mu je, malo. A naravno pa. Treba je da dođe, kratko sedne u kola, nađemo, ja stanem pored njega da vidi kako odlazi, snimi ga kako odlazi, top! S kim si gledat ovdje, koja je tvoja ekipa? Brdar. A Zet? Zet, jedno ga tamo. Ajmo tamo, ste zaključali auto. Našao sam kod mene u kolima. Ajde da piješ. Da piješ. Žedan sam. Ne, to se pije vodu. A ne to. A jebi ga, kad nemam vodu, šta? Ideš kupiš vodu, jebe, 4. A jebi ga, mrzi me da ide. Ja sam mogu ti kupiti, ja sad bišao, kupio sam. Dedice moj, legendice, jao, šta ste pravili tamo, zvali me, jao, show su, na prangijanju vodu. E, još ja, zabranili mi da snimam. Ko ti zabranili? Oni. Što? Pričali su škakljivu temu. Čitao sam prema što sam došao na grčkom jednom grčkoj grupi. Kaže, bio sam u autobusu i išli smo za Uranovo polje sa Svetogoru na Hilandar. Kad su stigli tamo, testirali su ih sve i nađu jedno koje je pozitivan. I ponovo ga testiraju i ponovo je pozitivan i svoje vrate. I sad ovi kao, pa kak ima veze, nije čovjek kriva. Ja kažem, vi ne kapirate šta je problem. Problem je sljedeća stvar, on je čovjek dobio pozivnicu da može da dođe. On ako se sad ne pojavi, sljedeći 5 godina da zaboravi, nema šanse da ga više zovu. To je problem, mnogo veći nego to što su ga vratili. Ja kada dobijem pasoš, niko dođe tamo na dan. Ako dobijem na dan, druga... Ne, ako ti dobio, pazi, mora dobiješ pozivnicu od njih, zašto? Oni ti obezbeđuju smeštaj, klopu...